Dobroveče, poštovani gledalci, dobrodošli. Želim vam srećan Božić uz hrišćanski pozdrav Hristos se rodi. Nadam se da ste ove večeri u krugu vaše porodice, u društvu onih koje volite, koji vas vole, a mi ćemo večeras obrađivati jednu jako ozbiljnu temu. Govorit ćemo o zagađenosti vazduha. Ne znam da li znate da u Srbiji na godišnjem nivou prevremeno umre zbog zagađenosti vazduha čak 15.000 ljudi. Nešto pre nove godine i oko nove godine u mnogim gradovima u Srbiji zabeležena je visoka koncentracija suspendovanih čestica PM10 i PM25. Među tim gradovima nalazi se i grad Niš. Evo recimo 29. decembra u 20 sati u mernoj stanici kod osnovne škole Sveti Sava zabeležena je koncentracija PM10 čestica od 348,75 mikrograma po metru kubnom, a najviša dozvoljena vrednost je 50, dakle, mikrograma po metru kubnom. Koncentracija PM2,5 čestica tada je bila 241 mikrogram po metru kubnom, a maksimalna dozvoljena granica je 25. Situacija večeras također nije povoljna. Evo u 17 sati, doduše u mernoj stanici kod Instituta za zaštitu javnog zdravlja u Nišu, je zabeležena sledeća vrednost PM čestica 10, 142 mikrograma po metru kubnom, a PM2,5 136 mikrograma po metru kubnom. Zamislite, znači dozvoljena vrednost, recimo PM2,5 čestica je 25, mi u ovom trenutku imamo 136. Dozvoljena granica PM10 je 50, a imamo u ovom trenutku 142. Naravno da se otvara sada pitanje kako smanjiti zagađenost vazduha u Nišu, mada je ovo generalno problem većine gradova u Srbiji i uvek se otvara ono pitanje kako je moguće da se brojni gradovi u Srbiji nalaze na vrhu lestvice po zagađenosti vazduha. Gost studiju Belomi televizije profesor dr. Slaviša Stamenković sa Prirodno-matematičkog fakulteta u Nišu. Njegova stručna oblast je ekologija i zaštita životne sredine. Profesore, dobroveče, dobrodošli. Hvala što ste. Dobroveče. Kako vi komentarišete ove rezultate? Za vas su uobičajeni, pretpostavljam. Da. Mi koji se bavimo time sa stručnog i sa naučnog aspekta svakodnevno dolazimo u kontakt sa takvim podacima. Dakle, a sa druge strane, kao građani, dolazimo u kontakt sa tim zagađujućim supstancama kao i svi ostali. Tako da mene to baš mnogo ne čudi jer je takva situacija već neko vreme, već nekoliko godina. Zašto je to tako? To je, što bi se reklo, pitanje, to jest odgovor za milion dolara i kako to popraviti. Međutim, ima nekih tehnika, postoje neki načini, neki su lakši, neki teži, neki su manje bolni, neki bolni, da se to stanje prevaziđe. Ali svakako je to stanje koje nije dobro za nas ljude, za naše zdravlje. To svi mi više manje znamo. A nije dobro ni za prirodu, nije dobro ni za biljke. Da, ali na prvo mesto nije dobro za hronične bolesnike, za trudnice, majke sa decom itd. Ali profesore, ako recimo je jutro objavljena informacija da se grad Beograd nalazi na petom mestu po zagađenosti u čitavom svetu, koliko je to alarmantno? Dakle, kako da shvatimo konkretno tu informaciju? Da li se sada tu negde, kada se objavljuju takvi podaci, računaju neke srednje vrednosti? Ili to praktično znači, u bukvalnom smislu te reči, Beograd je na petom mestu po zagađenosti u čitavom svetu? Tako je. Vi ste to lepo rekli, ali možda je tu ključna reč da je Beograd sa ovom informacijom od jutros trenutno na petom mestu. Dakle, moram da kažem... Da je to promenljiva kategorija. Moram da kažem da je to veoma, veoma promenljiva kategorija i da se to menja. Dakle, kvalitet vazduha. Sad se više u svetu i ne govori mnogo o zagađenju vazduha, nego se govori o kvalitetu vazduha, o visokom ili niskom ili srednjem kvalitetu vazduha. I taj kvalitet vazduha je vrlo, vrlo promenljiva kategorija zbog različitih uzroka. Dakle, kao što su, recimo, uzroci rad termoelektrana, rad industrija, rad... Možemo o tome kasnije, ali samo bih žela da gledocima objasnimo. Imamo dve merne stanice u Nišu. Te merne stanice na svakih sat vremena mere zagađenost vazduha, odnosno određene kategorije. Sada, kako se uzima ta neka srednja vrednost? I kada uzmemo u obzir tu srednju vrednost, gde se mi nalazimo?
Pa kad uzmemo tu srednju vrednost, evo tu se nalazimo, kao što ste i rekli, tu gde se nalazimo. S tim da su te srednje vrednosti uglavnom niti one najviše, niti one manje, niti one najmanje vrednosti. Uglavnom su to neka preračunavanja, dakle matematička i statistička preračunavanja koja gledaocima ne bi bila sad interesantna da objašnjavam. Neka prihvate da je ta srednja vrednost neka mera koju smo uzeli ovako arbitrarno i od te srednje vrednosti može da budu i više vrednosti, a može i manje. Dakle, i da je to nešto što sa čim mi baratamo, sa čim barataju i svi ostali koji dakle, mere kvalitet vazduha, ne samo u Srbiji, već i u svetu. Dobro. Ali stvar nije bezazlena. Znači, ako u ovom trenutku imamo veliku zagađenost vazduha, mi bi trebalo da upozorimo trudnice, hronične bolesnike da ne izlaze bez preke potrebe van. Jel da? Tako je. Zato nešto postoji, nešto što se zove monitoring kvaliteta vazduha. Monitoring je reč koja označava praćenje kvaliteta vazduha i uzbunjivanje u slučaju potrebe. Dakle, ali konstantno praćenje. Znači praćenje i praćenje, danonoćno praćenje. I tim monitoringom u stvari je uspostavljen, trebalo bi da bude uspostavljen jedan alarmni sistem, pravovremeni alarmni sistem, da kad ako bude potrebe, da se to stvarno na razne načine, putem medija, javnih glasila i tako dalje, da se obaveste. Ali bez, samo da se razumemo, obaveštavanje i alarmiranje ne znači dizanje panike. Dakle, to nije nikako dizanje panike. Kada mi imamo temperaturu i odemo kod lekara, to nije nikako dizanje panike, već to je jednostavno jedna mera koja služi za poboljšanje stanja. Jel tako? Tako da alarmiranje ne znači dizanje panike, već samo da se naše ponašanje pojedinaca, a i društva i zajednice usmeri ka tome da se prevaziđu takve situacije. Dobro. Pomenula sam da imamo svega dve merne stanice ovdje u Nišu. Da li je to dovoljno? I da li imamo pravu percepciju zagađenosti vazduha? Jer gledajući ove rezultate u Nišu i upoređujući ih sa rezultatima u Beogradu, Novom Sadu, primetila sam da u tim gradovima imamo znatno, znatno veći broj mernih stanica. Tako je. Gustina mernih stanica je određena između ostalog i nekim protokolima, nekim zakonskim, podzakonskim dakle, aktima koji određuju na osnovu nekih stručnih preporuka koliko treba da bude gustina i koliki je broj tih mernih stanica i gde se nalaze uopšte u prostoru te merne stanice u zavisnosti od različitih faktora, jer kvalitet vazduha zavisi od različitih faktora, pa u odnosu na to dakle, se i raspoređuju i daju preporuke o tim mernim stanicama. Da li je dve stanice dovoljno za Niš? Pa nisam baš sasvim siguran, ali mi imamo na našem departmanu za biologiju i ekologiju jedan vid, osim ovakvog merenja, fizičkog, hemijskog merenja, dakle kvaliteta vazduha, mi imamo jedan vid biološkog merenja gde mi posmatramo neke organizme koji nam daju informaciju kakav je kvalitet vazduha na celoj teritoriji dakle, Niša, bez obzira dakle, gradskoj teritoriji Niša, pa i onoj prigradskoj teritoriji. Tako da, ali to se kod nas koristi samo za stručne svrhe, tako da to nije ušlo u, to nije deo jednog monitoring sistema ovakvog kakvog sada imamo. Dobro. Kakav je odnos dakle, uzročnika zagađenosti vazduha? U kojoj meri vazduh zagađuje individualna ložišta, u kojoj meri privreda, a u kojoj meri automobili? Pa nije baš sasvim jasno u kojoj meri, s obzirom da mi imamo samo indirektne podatke šta je to, koliki je broj ložišta individualnih, kakva se gorivo koristi u tim ložištima. Imamo indirektne podatke šta industrija, termoelektrane, termoenergetika i tako, šta one, dakle kako one utiču i koliki je njihov doprinos opštem. I imamo neke približne podatke o saobraćaju, o motornom saobraćaju kao velikom zagađivaču. Imamo i mi možemo da vidimo da se broj putničkih automobila pa i teretnih povećao u poslednjih, ne znam,
30 godina, 20, 30, 40 godina. Mislim, ko se seća. Razumem. Ali da li je profesore teško nabaviti takve podatke? Znači, kada govorimo o tim uzročnicima zagađenja vazduha, da li smo mi ovdje u Nišu uradili nešto po tom pitanju, imajući u vidu da već godinama unazad imamo tu vrstu problema, pa da je neko napravio nekakvu analizu? Mi imamo te podatke, ne možda sve, ali imamo jedan dobar deo tih podataka, na osnovu čega se napravio jedan plan i program zaštite kvaliteta vazduha u Nišu pre nekoliko godina. Tako da su relevantni stručnjaci na osnovu tih podataka napravili taj plan kako da mi poboljšamo našu situaciju sa vazduhom u Nišu. E sad, postoji također i nešto što smo 2004. godine usvojili. To je jedan zakon o integrisanoj kontroli i sprečavanju zagađenja koji u svojoj biti pokušava da svakome javnosti da stavi do znanja šta se u industriji, u bilo kojoj industriji, šta se u industriji radi, koji se to tehnološki procesi rade, šta se koristi kao energent i šta iz tog tehnološkog procesa izlazi, između ostalog, i kao zagađivač, bez obzira da li je vazduh, voda ili zemljište u pitanju. Dakle, ali, nažalost, taj zakon koji smo usvojili 2004. godine, koliko ja znam, još nije profunkcionisao, a on bi nam mnogo pomogao da vidimo kakva je situacija sa tim. Dobro, ali pretpostavljam da je jedno od pitanja na ovogodišnjem popisu bilo upravo to koji energent koristite za grejanje. Zar to nije bila idealna prilika da saznamo kakva je situacija na teritoriji čitave Srbije? Može, samo približno. Da. Možda, samo približno. Koji energent koristimo samo u slučaju da imamo apsolutno iskrene odgovore? Mislite da ih nije bilo? A zar vi mislite da smo svi mi potpuno iskreni uvek u životu? Dakle, ja ne želim da plediram da su ljudi neiskreni, ali zato kažem da su to samo indirektni odgovori i svakako to jeste neki pokazatelj tako da ti odgovori. Idemo konkretno na određene stvari. Dakle, kada govorimo o nekakvoj privredi ovde, generalno ne samo u Nišu, nego na teritoriji čitave Srbije, da li dakle sve velike fabrike imaju filtere za prečišćavanje vazduha? Ko to kontroliše? Koliko je aktivna inspekcija za zaštitu životne sredine? Dakle, da li imamo u medijima određene informacije o tome kontrolisano toliko i toliko privrednih subjekata, zatekli smo to i to na terenu, toliko kazni smo izrekli itd. Vrlo često se Smederevo pominje, dobro znate. Tako je. To su neke Smederevo ili neke druge neuralgične, kako bi rekli, tačke. Su u pitanju. Nisam siguran da li mi imamo i kao javnost da imamo uvid u potpuno transparentno u podatke kontrole inspekcijskih organa i njihove izveštaje i mogućnost da mi imamo neku, da sagledamo dakle situaciju. Ali pitanje je da li mi uopšte i treba da sagledavamo situaciju ako imamo inspekcijske organe koji po svojim, rekli bismo po defaultu, kako se to sada kaže, dakle po pravilu one moraju da reaguju u slučaju nekih nepravilnosti ili tako. I dešavaju se, dakle, inspekcije organi i to kontrolišu. Ali da li i koliki broj privrednih subjekata koji ispuštaju nešto u vazduh ima neke uređaje za prečišćavanje je vrlo, da kažemo, problematično iz nekoliko razloga. Između ostalog, jedan razlog je to da li oni imaju uopšte mogućnosti da za takvu neku tehnologiju. A oni koji imaju, naravno, oni to koriste i to se sigurno... Ali zar to nije praksa u svim zemljama Evropske unije? Ne možete tek tako da zagađujete vazduh. Morate da poštujete određena pravila. Tako je. U potpunosti u pravu. To je zato što je tamo u pitanju zakon koji ih obavezuje i gde su stvarno kazne. Ali ja bih rekao, s druge strane, oni imaju i stimulacije za poželjno ponašanje. Dakle, za poželjno ponašanje je da imaju, dakle, da štite svoju životnu sredinu od samih sebe. Stimulacije. Stimulacije u raznim vidovima
pomoći države ili društva da se potpomogne, jer je to interes države i društva da nam životna sredina bude zdrava. Je li tako? Pa se onda... Pa možda i manji porez i tako. Tako. Zašto sam ja krenula od prirodnih subjekata? Negde sam smatrala da je lakše zapravo njih iskontrolisati. Ne možete vi sada, recimo, fizička lica u potpunosti kontrolisati. Dobro znamo da je ugalj najjeftiniji energent, da on pravi najveće zagađenje vazduha. Tako. Ne možete vi nekog motivisati tamo koji jedva sastavlja kraj sa kraj da kupuje ekonomično gorivo, zar ne? I ne možete ga kažnjavati zbog toga. Sa jedne strane imamo povećan broj individualnih ložišta u Nišu, je li tako? Pa... Taj broj se povećava iz godine u godinu. Pa, nisam jasno siguran s obzirom na ovako visok intenzitet dakle, građevinske stanogradnje. Uglavnom su ti sada, koliko ja imam informaciju, novi objekti stambeni su ipak sada na priključeni ili na daljinsko grejanje ili imaju neki drugi vid grejanja koji nije grejanje na čvrsto gorivo, dakle na ugalj ili na drva. Tako da, ali svakako je veliki broj u Nišu individualnih dve trećine se građana greje na svoje, dakle samo trećina je otprilike dakle na daljinskom grejanju. Jeste, 30.000 je na sistem daljinskog grejanja priključen. Tako da, da, da. Tako je. A dve trećine znači se greju tako na tako je. Tako da je to veliki način. Pritisak na kvalitet vazduha. Pa jeste, ali nisu svi motivisani da budu priključeni na sistem daljinskog grejanja, tim pre što je taj priključak za fizička lica prilično skup. Vi znate da se kreće od 3 do 5.000 evra. Pa građani negde nisu motivisani da plate priključak 5.000 evra i sa druge strane ne znaju koliko će ih to grejanje koštati. A kad imate svoje privatno grejanje, vi ćete u svakom slučaju sami uticati na svoje troške u toku zimske sezone. To je istina, ali treba imati u vidu da mislim da ljudi žele da reše svoje pitanje grejanja putem daljinskog grejanja, na gas ili već kako, ali možda nisu u ekonomskoj situaciji da to ostvare. I sada ste pomenuli ključnu reč, ekonomska situacija. Mnogi nisu u mogućnosti, recimo, da se greju na pelet, a pelet je ekonomično gorivo, nego kupuju ugalj, kupuju, evo, recimo, drvo, a svedoci smo da su upravo energenti bili izuzetno skupi. Ove godine, da, zbog energetske krize. Tako je i možda će i da budu još skuplji. Jednostavno, našli smo se u situaciji, ne našom sasvim krivicom, u situaciji koja je malo nepovoljnija nego možda ranijih godina, ali da kažem tu smo gde smo i zato možda bi moglo društvo i ne znam, država i tako da smogne snage da nekako onima koji su zainteresovani, ja mislim da ima puno ljudi koji su zainteresovani, da se omogući njima da pređu na takav vid grejanja, dakle daljinskog grejanja. Dobro. Da objasnimo gledocima da ako uzmemo recimo kao primjer jedno individualno ložište, znači jednu kuću od ne znam stotina kvadrata i ako ta kuća koristi ugalj za zagrevanje ili recimo drvo za zagrevanje, koliko oni zagađuju životnu sredinu? Da li oni mogu da ugrade neke filtere? Može, ali evo moj odgovor je može, ali to nije primereno i vrlo retko, gotovo je to isključeno uopšte u svetu da individualni potrošači i individualna ložišta imaju neke uređaje za prečišćavanje dakle, svojih gasova koje ispuštaju u vazduh. Ali je možda i interesantnije da se kaže da drvo u svakom slučaju manje zagađuje vazduh nego ugalj, znatno manje zagađuje bilo koje da je u pitanju drvo nego ugalj. Da, da to znamo, ali sa druge strane znamo ako je drvo mokro, da ono više zagađuje vazduh. Tako da se preporučuje da se kupi drvo dve godine pre toga pa da se onda koristi. Tako, tako? I da se kombinuju. Dakle, osušeno ogorivo sa onim malo sirovim. Tako da svakako je taj vid grejanja. Ranije sećamo se da je bilo i grejanje na naftu, dakle pre nekoliko decenija i tako.
I ja bih tu rekao da smo se i mi i tada grejali. Imajte u vidu da se i Niš i tada grejao na ugalj i na drva i na eventualno naftu. Pa nismo govorili o zagađenosti. A imajte u vidu i to da se u Nišu sistematsko sprovođenje praćenja kvaliteta vazduha obavlja od 1966. godine. U početku svega na 2-3 mesta, 4, ali sa godinama je taj broj mernih mesta rastao da bi došao negde 90-ih godina čak do 15, 17, 20 mernih mesta i više od 20 mernih mesta. To se menjalo tokom godina i tokom godina. Dakle, mi imamo jednu tradiciju praćenja kvaliteta vazduha u Nišu, tog fizičkog, hemijskog praćenja kvaliteta vazduha i mi imamo podatke da vidimo da i tada nije bila situacija sasvim dobra. Međutim, ono što čini razliku između 90-ih, 80-ih godina, pre 30, 40 godina, 50 godina, je i to da u kvalitetu vazduha učestvuje znatno i trenutne meteorološke uslovi. Meteorološki uslovi su se promenili malo, nekad malo više, ali su se generalno promenili u odnosu na pre 30, 40 i 50 godina zbog kao posledica globalnog otopljavanja, klimatskih promjena. I mi sada već možemo, mi koji smo u ovim godinama i koji se sećamo tih ranijih godina, ali postoji i podaci, ne samo na osnovu sećanja, nego egzaktni podaci, dakle meteorološki, da su se to promenile, dakle te meteorološke prilike, a one znaju veoma da utiču na kvalitet vazduha. Jeste. Pravimo pauzu, gledamo reklame, pa ćemo onda nastaviti razgovor u studiju. Reklame. Dobrodošli nazad. Pratite emisiju Odgovorni. Gost Belmi televizije večeras, profesor dr. Slaviša Stamenković, profesor sa Prirodnog matematičkog fakulteta u Nišu. Govorimo o zagađenosti vazduha. Otvaramo i brojeve telefona za vaše pitanja, komentare, sugestije. Profesor, otvara se pitanje da li su te merne stanice na pravom mestu, imajući u vidu da se jedna nalazi u dvorištu instituta, druga se nalazi u dvorištu osnovne škole Sveti Sava. I kada govorimo o zagađenosti vazduha, vrlo često pominjemo ta individualna ložišta. Ako imamo u vidu to, da li je recimo ova merna jedinica kod instituta na pravom mestu? Da li će ona zaista oslikati pravu dozu zagađenosti vazduha? Da. Kao što sam malo pre, vaše pitanje je interesantno, kao što sam malo pre i rekao, dakle, raspored mernih stanica, gustina je određena nekim pravilima, nekim saznanjima stručnim. Da li su to prava merna mesta? Verovatno da, da. Da li bi neka druga merna mesta bila takođe prava? I to je verovatno da, da. Samo da vas podsjetim, vi ste pomenuli merno mesto kod Instituta za javno zdravlje, bivši higijenski zavod, jel tako, da naši gledalci znaju, i u školi Sveti Sava, ali se nekada merilo i kod raskrsnice, takozvane raskrsnice kod ureda. Dakle, to je bilo Milotka Lešljanina. I još na više tih mesta, pomenuo sam da je bilo i 15 i 20 mernih stanica. Ali tu je koncentracija saobraćaja visoka. Tako je. Tako da se raspored mernih stanica treba da prilagodi prema strukturi grada. Dakle, imamo saobraćajne zone, imamo rezidencijalne zone gde ljudi obitavaju, gde spavaju, gde borave, da kažem kuće i tako. Imamo industrijske zone, tako da u svakim od tih kardinalnih delova grada mora da postoje stanice da bi oslikavale reprezentativno kakav je situacija. Pa, zar ne bi trebalo jedna da postoji recimo naselje u Duvaništi, mi ću vidjeti da tamo imamo veliki broj kuća. Zar ne bi trebalo jedna merna stanica da postoji recimo u Durlanu, pa na primjer u Somborskoj ulici, u naselju Pantele, tamo imamo dosta kuća. U nezvečnom razgovoru pitala sam vas za naselje Ratko Jović. Tako je. Da li imamo određene delove grada koji su specifični po visokoj stopi zagađenosti vazduha ili se svi negde nalaze u toj crvenoj zoni? Prema našim rezultatima istraživanja, na osnovu bioloških parametara? Tako je. Svi delovi grada koji su na onoj najnižoj koti su veoma ugroženi. Svi delovi grada koji se penju malo
dakle, ovim brdima sa južne strane, Gorica ili ovaj, su u nešto boljoj situaciji. Tamo imamo rezultate gde su nešto malo bolji, što nije ni neobično. Dakle, na visini je malo bolje. Niška Banja je u dobroj poziciji. Niška Banja je u solidnoj poziciji, ali ja ne bih rekao da je u dobroj poziciji s obzirom na njen položaj, na njenu visinu, na njen, dakle, njenu poziciju, dakle, geografsku poziciju. I tamo imamo, dakle, zagađenje, ne naravno kao u Nišu, ali nešto što... Ali mi imamo zagađenje, razumite, evo, recimo, mi smo radili i Vlasotince, vrlo mali grad koji ima vrlo visoko zagađenje. Radili smo Dimitrovgrad koji je vrlo mala urbana celina koja ima vrlo visoko zagađenje. A da ne pričamo o većem... Pa šta je glavni uzrok? U Vlasoticu? Pa glavni uzrok je tu su individualna ložišta i saobraćaj. Saobraćaj je veoma veliki. Bez obzira koliko nama možda izgledao kao nešto što ne tiče. Pa kažu 6-7%. To su republički podaci. Kada govorimo o saobraćaju, znači u Republici Srbiji 6-7%. To varira. To varira od geografskog položaja do geografskog položaja i od vremena do vremena. Ali se kaže da u velikim gradovima, megalogradovima, saobraćaj utiče u ukupnom zagađenju vazduha i do 60%. Ako uzmemo samo polovinu od toga, znači možemo da kažemo da je možda ovde 30. Mislim u Nišu. Da, da. Dobro. A elektrane? Molim? Elektrane, generalno? Naravno da i one su učesnici. Tako je. I mora da imamo u vidu da je to situacija da tu gde se produkuje zagađenje, tu gde je neki dimnjak i tako, da to ne stoji tu, da se to raznosi. Da se kreće. Tako da ako smo produkovali negde u centru i Durlan, i Panteleji, i drugi delovi grada će da imaju i oni odatle. I sve se to dakle meša, tako da je to teško. Da se onda orijentišemo na automobile. Ovde kod nas u Srbiji je problem starost voznog parka. Koliko on iznosi? 15-16 godina? Tako je. Tako je. To je... Jedan od ključnih problema. Šta se vozi? U ovim razvijenim zemljama znate da su to uglavnom novija kola sa tehnološki novim rešenjima. Ovde kod nas to nije tako. Samo da čujemo gledalce pa ćemo nastaviti u tom pravcu. Halo, dobroveče, izvolite. Dobroveče, pozdrav vama i vašem gostu i sretna nova godina. Također i vama, izvolite. Ovako, hteo bih samo da pitam gosta, pošto je rekao da se vrši merenje zagađenja vazduha još od 66. godine i do današnjih dana. Mi se sećamo da je elektronska, mašinska, ona kotlarnica kod gradske bolnice, znači to su bili najveći zagađivači u to vreme, sve se to grelo na mazu. Da li imate podatke iz tog vremena, da li je bilo veće zagađenje? Ja se slažem sa vašim gostom da su vetrovi sada manjih intenziteta, ranije su bile košave i to su uticale. Samo da ne bude uz osmeh komentar gosta, ja mislim da neka posle emisije izađe da pogleda u nebo koliko aviona cepaju naš ozonski omotač i šta sve ostaje iza njih. Nije to samo kerozin. Pitanje je da li iz tih aviona, iz nekih od njih se nešto pušta i to utiče na zagađenje vazduha. Hvala vam. Hvala vama, hvala na uključenju, profesore. Vaš odgovor. Dakle, kao što smo rekli, ranijih decenija dok su bili aktivni, kao hvala vašem gledalcu na pitanju, dok su bili aktivni veliki industrijski, ovde u Nišu, industrijski giganti, mašinska industrija, elektronska industrija, duvanska industrija i tako. I merilo se to zagađenje vazduha. Je slično bilo, ali imajte u vidu da su pre, kada su oni bili aktivni pre 30, 40 i 50 godina, klima i meteorološki parametri bili znatno drugačiji nego u današnje vreme. Mi imamo danas već nekoliko dana lepo vreme, pod znakom navoda lepo vreme, koje je za nas lepo vreme, može da izgleda lepo, ali sa
meteorološkog aspekta, to će da se slože kolege meteorolozi, je drugačije nego inače koje je bilo pre 30, 40 i 50 godina u ovo doba, dakle posle nove godine, oko nove godine, oko Božića i tako dalje. Dakle, ti meteorološki parametri su drugačiji i samo bih rekao gledocu da letovi aviona na velikim visinama gotovo u zanemarljivom količini utiču na kvalitet vazduha. Dobro, imajući u vidu da je naš aerodrom jako blizu centra grada i sami ste svesni da oni ovde da su zaista preleću ovde sam centar. Intenzitet avionskog saobraćaja na našem aerodromu nije takve veličine da bi mogao da znatno da utiče. Dobro, halo, dobroveče. Dobroveče želim. Izvolite. Srećni svi praznici, Saša iz Medoševca, evo bit ću kratak. Hvala. Pozdravljam vas i goste i vaše saradnike. Evo, reći ću jednu stvar u vezi zagađenja. Imamo svakog dana, ako ne svakog dana, svakog drugog u stočnom trgu i na ledenoj steni paljenje guma i niko ništa ne radi na tome. Znači, nije to vezano sa profesorom niti sa vama, nego jednostavno to je godinama tako sa ljudima koji su na vlasti, da li je to DS, da li je SNS, znači ne politički, znači svi koji su na vlasti, niko na to ne utiče, znači što se danima pale gume. Druga stvar, hoću da kažem jednu stvar i završavam. Država kao država davala je narodu subvenciju da se pređe na pelet ili na gas. Da. Prosto, pelet. Ljudi su prešli na pelet, pelet je od 200 evra otišao na 400 evra. Eto toliko. Znači, država mora nešto da učini po pitanju svojih građana. Puno hvala, prijatno. Hvala, hvala lepo. Da, pa ja sam pomenula pelet. Rekla sam da je vrlo ekonomično gorivo, ali sa druge strane da je enormno poskupeo usled svetske energetske krize i da ljudi više nisu motivisani, nažalost, da se greju na pelet. Kako komentarišete paljenje guma? Što se tiče paljenja guma, ja stvarno nisam niti bio svedok, ni ne znam motiv uopšte paljenja guma, da li je to grejanje na gume i ko je bio svedok da se da ko šta dakle u svom domu loži. Ko je taj svedok koji kaže kod Slaviše Stamenkovića se loži to i to? Kako može da on bude svedok u mom domu? Dakle, ako je to paljenje na javnoj površini, to je drugo pitanje. Ali o tome šta se stvarno loži, to je malo diskutabilno da mi znamo, dakle, relevantno da znamo ko šta dakle, u svom domu loži. A pogotovo što gume kao gorivna masa su neekonomične za grejanje. Potpuno neekonomične i ne daju uopšte takvu količinu kao recimo ugalj, pelet i tako dalje. Dobro, da vidimo da li imamo nekoga na liniji. Halo, dobroveče. Halo. Dobro, dok ne uspostavimo liniju sa gledaocem, da se dakle orijentišemo na saobraćaj. Rekli smo da imamo automobile koji su zaista jako stari i sa druge strane imamo povećan broj automobila. Halo, dobroveče. Pa, to što ja, gledajući ovo, pošto sam ja davno nekih godina rođen, lično mislim da malo pre gledac rekao da je bilo mnogo veće zagađenje vazduha od fabrika, od toplana koja, ako verujete, ja sam u Panteleju gore, tu je radio Nicex, a toplana ova što je sad gradska toplana, to je bilo strašno, mi nismo mogli od njima da prođemo. Drugo, ne mogu da razumem, ja lično mislim da se grejanje čvrsta goriva smanjilo. Dobro. Sad automobili se jesu povećali, ali što se tiče dima fizičkog, ono što je bilo nekada i sad, ja bi se to smanjilo. A drugo, mislim da je suviše, da se mnogo obraća pažnja, da su svi postali naučnici i svi sve znaju. Eto, toliko da vas ne zamaram. U redu, hvala lepo, hvala. Profesore, vaš komentar? Dakle, podaci su takvi kakvi jesu i od njih se ne može pobeći. Dakle, mi imamo merenja, oni su takvi. Da li su, što kaže naš gledalac,
svako može da ima nakon svoje mišljenje. Da li su svi stručnjaci? Sigurno da nisu, naravno. Ali svako može da ima svoje mišljenje o nekoj temi, jel da? A da su automobili učestvuju u tom. Ali možda naš gledalac ima takav stav zbog toga što se sada u medijima mnogo više govori na tu temu i treba da se govori. Čini mi se da do pre recimo 5 godina nismo nešto govorili u medijima o zagađenosti vazduha. Pa to je odlična stvar. To je odlična stvar što se to govori u javnosti o tome. Pa ja vam to kažem. Možda zbog toga ljudi smatraju da sada, ne znam... Ja se dugo godina bavim time i u stručnim krugovima se govorilo i pre 10 i 20 godina i 30. Ali nije ta tema bila toliko zastupljena u medijima. Ali ne u javnosti toliko, da. A svakako je problem postojao. Halo, dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Srećan praznik, sve najlepše vam želim. Takođe i vama. Samo jedan kratki komentar. Znači, pozdrav i gospodinu. Mi sve to znamo i sve to je lepo pričati. Mislim, pričati jedno te isto, to i vrabci znaju. Mora država kao država, prvo, da poveća penzije, plate. Pa čovek kao ko ima, on zna šta treba da radi. Nama su pune glave svakog dana saveti, predsjednik, ovo, ono. A ništa se ne preduzima, non stop se priča, godinama se priča i ništa. Znači, mi znamo šta je dobro. Svako zna. Deto 5 godine zna. Samo toliko. Znači, znamo, ja bi prvi uopere, sve skupno. Dobro, da. Znači, zagađivanje. Znači, ne znam više. Svakog jutra priča bolje, sve gore i gore, sve skupno i skupno. A penzija 20.000. Pa kako će taj čovjek šta da uradi sa 20.000? Da se obeci odmah. Nije normalno, znači... Da, razumemo, da, standard je problem, da, hvala lepo na večerašnjem uključenju. Da, upravo ste, teško se živi, naročito ovde na jugu Srbije. Ali ja bih samo htjela da pomenem da zaista mi u Srbiji imamo povećan broj ljudi od plućnih bolesti. Takođe, mala deca se češće oboljevaju od nekih alergija, što možemo negde povezati sa kvalitetom vazduha generalno u Srbiji. Samo da čujemo Gadosa pa ćete sve objasniti. Halo, dobroveče. Halo, dobroveče. Dobroveče, izvolite. Ja hoću da kažem za pelet. Sada se svašta meri, svašta se stavlja. Nije taj pelet čist kao što je u početku bio. I tu se stavlja i lepak. Moja koleginica se žali i u Vrezini živi. Od kako su postavili svi živi, kažu, pelet, poguši smo se sad. Ja ne znam da li je to ispravno ili nije. Samo da vas pozdravim i moj komentar. U redu, hvala lepo na uključenju. Hvala. Da krenemo od ekonomske situacije i nemogućnosti da se obezbedi adekvatno gorivo, odnosno ekonomično. Ono što kaže naš gledalac, znamo mi šta je dobro, ali... Tako je. U nekim ranijim razdobljima, pre, kao što smo pomenuli, 30-40 godina je bila malo bolja ekonomska situacija za svakog pojedinačno, tako da je moglo da se, da kažem, bira povoljnije rešenje i da na taj način manje utičemo na životnu sredinu, na kvalitet vazduha. Sada je takva situacija kakva jeste, ali možemo da shvatimo to i na dva nivoa, da možemo da utičemo na kvalitet vazduha na individualnom nivou i na društvenom nivou. Društvo, država, svakako ima svoju ulogu, veoma veliku, možda ključnu, ali imamo i mi kao pojedinci da možda čak ravnopravno sa državom utičemo svojim ponašanjem na kvalitet vazduha. Na primer, zašto bi morali da koristimo kada ne moramo da koristimo automobil? Dakle, zašto ne pređemo na neko drugo prevozno sredstvo, hajde da sad kažemo bicikl i tako dalje, kada ne mora da se koristi automobil? Tako da i mi svoj mali doprinos damo svemu tome, a država svakako da ima svoj mesto. Dobro, šta je država uradila po tom pitanju? Evo kažete, država treba da da svoj doprinos. Da li je država, recimo, obezbedila sve autobuse na gas, na primjer? Zar to ne bi bilo rešenje? Da li, recimo, kada govorimo o državnim institucijama, da li sve državne institucije koriste ekonomično gorivo? Pa ne koriste ovdje u Nišu. Vi dobro znate, Niški univerzitet koristi ugalj, je li moguće? Da. Fakulteti u Nišu
imamo pomaka u vidu medicinskog fakulteta, tako, ili tako, koji je nedavno priključen na gas. Tako. Imamo pomaka u vidu Instituta za javno zdravlje koji je nedavno priključen na gas. Tako. Ali šta je sa pravnim fakultetom? Šta je sa ekonomskim fakultetom? Šta je sa zgradom Niškog univerziteta? Dakle, to možemo svakako da posmatramo sa više aspekata, da li oni uopšte imaju mogućnosti, kakvu mogućnost imaju, s obzirom da oni nisu sasvim autonomni u izboru svog dakle, načina grejanja, to jest izvora grejanja, i da li može i oni ekonomski da izdrže dakle, taj takav prelaz sa jednog energenta na drugi. To je značajno pitanje i tu bi trebalo država da se zainteresuje, da pomogne koliko može, ja bih rekao što više, da pomogne i tako dalje. Uostalom, to je sadržano i onim normativnim delovima, u zakonskim, podzakonskim delovima, gde se kaže da, da ima obavezu država da i u Ustavu da obezbedi zdravu životnu sredinu. Jeste. Hajde da proverimo telefonsku liniju, onda da komentarišemo autobuse. Hvala, dobroveče. Ne, nemamo. Možda imamo vremena još za jedno uključenje. Šta kažete u vezi autobusa? Autobusi, dakle, to je... Pa, vrlo ključno pitanje. To jeste, ne samo autobusi, već i ostala teretna vozila, ali autobusi, kada su u pitanju, mislim da mislite na javni prevoz. Pa da, kako ne, upravo to. Dakle, javni... Oni najviše cirkulišu Niškom ulicama. Tako je, javni prevoz je organizovan tako kako po tržišnom principu i kako dakle, smo se i dogovorili, a normativni aspekt toga da se oni operateri koji obavljaju tu vrstu usluge obavežu je nešto drugo. Da. Halo, dobroveče. Halo. Izvolite. Halo. Dobroveče. Dobroveče. Izvolite, slušamo vas. Što pričate za gađenje grad? Da. Znaš ko je kriv? Rukovodstvo. Lepo bio Travan. Travan su knuli. Mogli su trolebusi da puste, kao u Beograd. I oni ne zagađuju, oni nasruju. Sada je samo kod Urede u Nišu. Dobro. Koliko svi se ukrštavaju i teretni i autobusi. I to je moral grad. A drugo i lože i gume, sa sve stvarno lože privatiti. Jeste, sve pomalo. Hvala lepo na uključenju. Dobro. Nije jednostavno promeniti energent. Kompleksno je sve to pitanje. Vrlo je kompleksno pitanje. Sa tim muku muče i razvijenije zemlje od nas, a kamoli mi. Da, nismo odgovorili našoj gledateljki koja je otvorila pitanje kvaliteta peleta. Rekla je da pelet nije dobar. Je li kontroliše neko u državi Srbiji kvalitet? Kontroliše i koliko ja znam, pelet je u, koliko je meni poznato, pelet je u okviru onih zadatih i normiranih dakle, vrednosti koje su potrebne za to. Ali imajte u vidu, bez obzira na svakojaku normu, na ovaj pelet i dalje zagađuje. Manje naravno nego ugalj, ali i dalje i on zagađuje. Da. Ali evo, govorili smo o potencijalnim subvencijama. Dobro znate da postoje ovdje u Nišu i da je grad Niš subvencionisao kupovinu individualnih ložišta, između ostalog, i kotao na pelet. Ali otvorilo se to pitanje, dakle, cena tih energenata i kao što je rekao naš gledalac, mi dobro znamo šta je dobro i kvalitetno, ali nismo u finansijskoj mogućnosti. Mislite li da bi država zarada, dakle, smanjenja zagađenosti vazduha trebalo da subvencioniše zapravo kupovinu tih ekonomičnih goriva? To bi bilo poželjno. To bi bilo poželjno. Je li to negde praksa u drugim zemljama? Jeste, i zato sam malo pre i pomenuo, ekonomski moćnije zemlje od nas su veliki novac uložile upravo u takve neke sisteme i ne samo u to, već i u druge neke sisteme koje su doveli do poboljšanja kvaliteta životne sredine, vazduha, vode i tako dalje. Dakle, ali je to gotovo u direktnoj vezi sa ekonomskom moći. Dakle, da. I samo kratko u vezi automobila. Rekli ste da ipak i zagađenost tako je u visokom procentu upravo i zbog toga. Automobili,
ovakvog godišta, ovakve prosečne starosti kod nas svakako više zagađuju i znatno utiču na kvalitet vazduha nego recimo u nekim drugim zemljama gde su moderni tehnički, tehnološki automobili. A sa druge strane, svakako da bi sigurno svi mi voleli više da imamo moderne automobile koji neće da zagađaju. Ali šta da uradimo po tom pitanju? Šta mislite da bi država trebalo da uradi po tom pitanju? Kako da motiviše ljude? Pa to je teško pitanje. Kompleksno to pitanje, tako da. Ne može država da subvencioniše čak i to, je li tako? Da. Evo, ja... Dobro, automobili na struju. Eto, ja opet predlažem da se ko može da se orijentiše, recimo, da da svoj doprinos, da se orijentiše, da se prevozi u gradu biciklom. Ja sam prvi za to. I tako, kad je moguće, naravno, kad je moguće. Kompleksno pitanje. Mnogo vam hvala na učešću u današnjoj emisiji. Molim. Hvala vama, poštovani gledaoci, pratili ste emisiju Odgovorni. Gost je bio profesor dr. Slaviša Stamenković, profesor sa Prirodno-matematičkog fakulteta u Nišu. Ostanite i dalje uz program Beonvita televizije. Vidjet ćemo se sutra u 18.15. Prijetno.